Veliki srdačan pozdrav, moje ime je Sanja Ćirković, a ovo je video za nedelju od 14. do 20. juna 2021. godine i to video sa anđelskim porukama i vođstvima za ovaj period, posebno kada je u pitanju potencijala energije koji je tek pred vama da ga iskoristite. Naime, ovo je nedelja koju počinjemo nakon pomračenja, dva pomračenja završene te jedne faze i naravno mnogo toga što se energetski izdešavalo, a verovatno se izdešavalo i u osjećaju, doživljaju života, u realnosti koju živite. Međutim, ova nedelja počinje još jednim aspektom, obeležena je od samog početka još jednim veoma velikim značajnim godišnjim aspektom, nešto što nas upoznaje sa energijom ove cele godine, a to je kvadrant Saturna i Urana, i to baš prvog dana ove nedelje. Međutim, to nije jedini kvadrant sa kojim počinjemo ovu nedelju, u pitanju je kvadrant između Neptuna i Sunca, i to je ne samo Sunca, već Sunce je veoma blizu sa Merkurom. Tako da mnogo te nezgodne energije, ona koja dolazi sretanje dva auta u raskrsnici i sada da li će neki da se skloni ili će doći do kabum. Ovo je drugi, inače, kvadrant Saturna i Urana od tri koje ćemo imati ove godine i vraća nas na sve nešto što smo u nekom izvesnom obliku proživjeli kao neprijatno, nezgodno, teško, kao tenziju u februaru, to jest sredinom februara 2021. godine. Tako da i ovog puta će biti te jedne napetosti. I to između čega? Saturna koji je kontrola i Urana koji je inovacije. Vidimo da život mora da se nužno promeni na neki način, ali da li ćemo zadržavati više kontrolu starih struktura, koje neke već moraju da se promene i kontrolisanjem takvih struktura samo gubimo energiju, ili ćemo usmeriti svoj um, svoje kapacitete na inoviranje i uvođenje nečeg novog. Međutim, ako pogledamo gde se nalaze ove planete, Uran se već duže vreme nalazi u Biku, što znači upoznajemo se sa nekim novim vrednostima. Zaista inovacija nekim vrednostima koje nismo znali da su takve vrednosti, vrednosti na takav način. I prvi, Saturn se nalazi u Vodoliji, što znači preuzimamo odgovornost za sopstvene vibracije. I prvi kvadrant koji smo imali na početku godine je bio na sedmom stepenu Urana i Saturna, što znači da smo se bavili, sedmi stepen je krajnje duhovan, međutim početni stadijum, to je sam početak, do prve dekade je veoma interno, sve nešto što unutar nas proživljavamo, znači morali smo da se sretnemo sa delovima sebe koje još uvijek ne vrednujemo dovoljno, ne prepoznajemo vrednosti tog dela sebe i ne znamo da preuzmemo odgovornost za vibracije koje, sa kojima vibriramo sa takvim jednim nivom svesti o vrednostima koje imamo. Znači sve od februara pa do juna meseca smo radili da bismo prepoznavali neke nove vrednosti i sagledavali na kom nivou vibriraju naše misli, naše emocije, naše verovanje, naša dela, kojima u stvari, koje proizvodimo tim nekim vrednostima koje sada upoznajemo. I sve to bilo prilično unutrašnji rad. I mnogo toga i još pratećih elemenata nam pokazuje da smo mi odradili taj unutrašnji rad, posebno sa ova dva pomračenja koje su se neposredno dogodila. Čak šta, taj jedan deo čini se da je završen 26. maja sa pomračenjem meseca u Strelcu, ali naravno dodatno smo rasvetlili i sve ono kuda naše sunce,
šta, čime to u stvari još uvijek zasenjujemo svetlost kojom sijamo. Naime, sada se dešava ovaj drugi kvadrant kojim počinje ova nedelja i koja će negde reflektovati i to kako ćemo iskoristiti sve ono ostalo što dolazi, tj. Koliko ćemo biti sposobni da se izvučemo iz te jedne takve intenzivne energije i da nastavimo da protičemo kroz ovu nedelju. Sada se ovaj kvadrant dešava na 13. stepenu, a 13 je zbirna četvorka što je energija Urana, što je ta multidimenzionalna energija unapređenja, onoga što zaista mora da vodi ka budućnosti, unapređenju, ka budućnosti, nešto što ne može da se vrati na isto. I vidi se da sve ono što bude sada dolazilo jeste jako velika količina energije kojom kao da prepoznajemo na koji način se odvijalo sve u nama od februara do sada, da bismo bili sada adekvatni, da zaista prepoznamo taj naš unutrašnji sistem koji postoji na nekom drugom nivou i da time možemo da unesemo inovacije u sopstven život. Međutim, kako je 13 u drugoj dekadi, izašli smo iz sopstvene priče, sada to moramo da stavimo u praktičan rad, ali od 10. do 20. stepena je svakodnevni život, ono kako se angažujete u svojoj svakodnevnici, kako uopšte delujete u svemu onom što je neposredno vaše okruženje, ono kako organizujete svoj dnevni život i znate da na nivou jednog dana koristite sopstvenu energiju. Tako da mnogo toga će biti pokazano kroz zaista neke aktivnosti koje možda uopšte nisu neke velika dela, ali naravno može biti kod nekoga i posao kojim se bavi, veza u kojoj jeste, bliska partnerska veza u kojoj jeste. Što su velike stavke života, kada tu dođe do nekih velikih preloma i velikih preseka, zaista se menja čitav život. Međutim, ovo je sve da biste zaista shvatili da vi imate nove vrednosti koje samo niste stavili u praksu i da vi znate da održavate svoju opštu vibraciju vibriranjem i svojih misli, svojih emocija na potpuno drugačiji način. Pomenula sam da početak ove nedelje je obeležen i kvadrantom između Neptuna i Sunca, koji počinje pre samog ponedeljka, tako da možda i ranije osetite da u stvari ta duhovna priča koju smo došli da proživimo, što je Neptun, pogotovo u ribama. Neptun u ribama jeste taj čist, još uvijek nematerializovan duh, odnosno duh koji je premanifestacija i koji je najčistiji oblik neutralne energije koji može biti i ovakav i onakav. Zbog toga Neptun jeste najveći stepen jasnoće, ali i najveća iluzija. Samo je stvar naše svesti, stanja, stepena, naše budnosti, prisutnosti, da znamo šta svesno jesmo sada i koliko svesno možemo da održavamo i usmeravamo svoje misli. I taj kvadrant između Sunca i Merkura koji je veoma blizu, koji jeste ono kako mislimo i šta mislimo, izgleda da to koliko smo svesni zaista svega onog što su naše vrednosti, onog što želimo da unapređujemo i onoga što je naša duhovna priča, ona koju smo došli da proživimo ovde, i izgleda da će opet doći i tu negde u tu jednu nezgodnu saobraćajnu situaciju. Samo od stepena naše svesti da se to dešava jeste u stvari otvaranje uma i srca da se shvati šta dolazi kao ideja, jer doći će ideja. Merkur tamo gde je, to su ili najgenijalnije ideje, Uran je takođe buđenje našeg unutrašnjeg genija. Genijalne ideje o tome
zaista koju inovaciju unosite da biste unapredili, podigli zaista na daleko viši nivo tu oblast vašeg života, tu jednu situaciju, neku okolnost, neki odnos. Ili da zaista zatvorite oči i upadnete još u dublju iluziju svih onih kontrole i struktura koje živite ko zna koliko dugo. Nisam željela previše da vam ovo iznosim, ali eto par nekih detalja za koje smatram da je veoma bitno jer je to sam početak nedelje. Međutim, nije sve tako crno. Krajem nedelje Jaturn, retrogradni Merkur, menja raspored slova u rečima. Wow. Retrogradni, to jest Jupiter staje pre retrogradnog hoda. I to je trenutak kada on isporučuje određene blagoslove. On se nalazi također kao i Neptun u ribama i to njegovo zaustavljanje će nam ponuditi neku neočekivanu sreću, okolnost, nešto što jednostavno ne vidimo da dolazi, nemamo pojma da se to dešava, da je to moguće i isporučuje nam u nekoj oblasti života nešto što zaista nas ozaruje, budi takav stepen optimizma, pozitivnosti i reseta energetskog sistema, da sa takvim jednim stanjem toliko velike sreće stičemo drugačiji pogled i na ono sve što početkom nedelje su u nekoj drugoj oblasti života uneli Saturn i Neptun kao taj ogroman intenzitet za koji samo želi da steknemo daleko viši stepen stabilnosti i osjećaja slobode koju nismo do sada imali ili nivoa slobode koju nismo imali. Karte koje sam odabrala za ovu nedelju jesu Gateway ili Prolaz od Denise Lynn i zaista mi je negde on prvi bio u ideji, kao ideja za ovu nedelju, jer zaista vidim ovu nedelju kao jedan veliki prolaz. Naš lični prolaz kroz sve ove energetske sisteme koji kao da se veoma dugo drže u određenom stepenu tenzije na koji smo se samo navikli. A ovo je zaista prolaz ne time da se mi probijamo, nego kao da samo prodišemo kroz sve, kao da spada sa nas plašt neki koji nam je činio neku težinu. I samim tim odvajanjem od te težine mi već vidimo da jesmo daleko slobodniji, da koristimo taj slobodni duh sa kojim jesmo ovde. Jer mi sa njim već znamo koje su to genijalne ideje koje leže na nama da ih sprovedemo u delo. Samo nemamo dovoljno slobode da mu dopustimo da kroz nas deluje. Tako da za ovu nedelju karte koje dolaze jesu tri karte koje za sve nas podjednako pokazuju tu energetsku strukturu. Međutim, možda već sada osjećate da li kroz kartu 1, 2 ili 3 dolazi energija koja će vas specifičnije da vodi kroz celokupnu energetsku sliku ove nedelje. Ako nemate jasno vodstvo, nemate intuitivni nagon da to za vas je kroz kartu 1, 2 ili 3, zaustavite video. Sa nekoliko dubokih udaha se umirite, opustite i mentalno pozovite svoje anđele da uđu u vaše duhovno polje. Da vam oni asistiraju i znajući vašu intuitivnu prirodu, da vam daju usmerenje i da biste vi primetili, osjetili, videli negde unutar svog uma, čuli navođenje na to da li je za vas vođstvo kroz ovu nedelju, sliku energije ove nedelje kroz kartu 1, 2 ili 3. Ako ni tada ne dobijete vodstvo, zaista pomno pratite sve tri karte, jer kod vas je kroz sve tri karte veoma značajna kombinacija vodstva. I verujte onome sa čime budete rezonovali, iako vaš um u ovom trenutku nema logičnu povezanost sa onim što do sada znate kao svoj život. I za ovu nedelju vodstvo dolazi putem prve karte,
druge i treće. Treću ste već videli. Prva karta jeste sharing yourself, odnosno delite sebe. Da jednostavno samo delite, da budete svesni da vi imate, da vi uvek imate nešto da podelite sa drugima. To bi možda bilo u onom pogledu služite onim što vi jeste. Međutim, mi mnogo puta ne znamo, tu službu i služenje smatramo ili kao onaj najniži čin robovanja, jer treba da budete nečiji sluga, ili sa uvođenjem tih duhovnih elemenata poslednjih 10 godina, da je to neko uzvišeno služenje darovima, talentima, koji treba prvo da se iskristališu, da budu savršeni, da bismo mi imali tu uzvišenu svrhu i određivali svoju misiju i služimo. Ovo je svest o tome da vi ste uvek adekvatni onim što jeste, da biste delili sebe. Jednostavno da podelite svaku misao, svaku emociju, svako osjećanje, svaku ideju, informaciju koju ste čuli, nečeg što ste se setili. Samo delite znajući da to što delite ima svoju svrhu da nekome doprinese, da nekoga oraspoloži, da nekome pokaže inicijativu, da nekoga inicirate na nešto, da date nekome inspiraciju. Jednostavno samo delite ono što vam dolazi da služi vama, da je vama korisno i podelite jednostavno sa drugima. Šta god u ovoj nedelji da vam bude dolazilo, da bi bilo dobro da prosledite drugima, jer se nalazim u svesti blizanaca, oni bi sve da podele i sve da saznaju od drugih. Međutim, mnogi ljudi ne znaju da vas treba da pitaju za nešto ako vi sami ne kažete. Znate, niko ne zna šta imamo mi u sebi ako sami prvo ne počnemo o tome da pričamo. I delići sebe ove nedelje ćete uraditi neka mnogo velika dobra dela koja će i vas da stave u potpuno drugu poziciju, da shvatite da vi niste možda znali da, za stvari za koje ste mislili su potpuno obične, kome bi to služilo. U stvari će napraviti veliki pomak u životima drugih ljudi i njihova zahvalnost će u stvari probuditi vas o tome da shvatite neke vrednosti koje imate u sebi, da ih doživite na potpuno drugačiji način, da doživite sebe drugačije sa svim tim sadržajima koje imate u sebi. Druga karta jeste coming into power ili ulaženje u moć. Pluton već jako dugo igra veoma značajnu evolutivnu ulogu i jako dugo je već u jarcu i bit će još neko vreme dok shvatimo da zaista samo učimo sopstvenu svetlost da koristimo na način da je to jedina moć koja nam je ikada bila potrebna. Međutim, sa Saturnom smo u jarcu učili da treba da budemo odgovorni za tu svetlost i za korišćenje te moći, ali da još uvek postoje stvari koje moramo prvo da ovladamo i da odgovorno nosimo, da bismo zaista mogli tu svetlost da koristimo na taj najuzvišeniji mogući način koji nam je dodeljen. Vi ćete u ovoj nedelji, oni koji su prepoznali kartu broj 2 kao vodstvo, da prepoznate vlastitu svetlost na način na koji ste je ili štitili, to je smatrali da je to vaša slabost, da ste tu ranjivi, da vas niko ne razume sa tim nekim uzvišenim motivima, kada sebe delite, kada podelite savet, informaciju, šta god. S druge strane, da ste stavljali ograničenje na osnovu takvih iskustava, pa niste sebe podelili i gde ste davali drugima moć da njihova svetlost, na koji god način da su je koristili, je da je bila moćnija od vas. U ovoj nedelji vama će biti pokazan taj prolaz da vi možete slobodno da koristite svoju svetlost, da koristite i da znate da je ona moćan element koji menja realnost.
ako zaista budete odgovorni za te neke vibracije koje nosite, to jest kakve su vaše misli, kakva su vaša osjećanja, vaša verovanja, namere sa kojima želite da koristite svoju svetlost. Inače, sa ovom kartom, kad se pojavi, znajte da ako stvarno se posvetite jednoj nameri da napravite neku promenu u svetu, koristeći te vaše uzvišene atribute koje imate, sigurno ćete tu promenu osetiti i napraviti. Možda drugi ne znaju da te neke stvari koje se dešavaju jesu zato što ste vi koristili svoju moć, svetlosti koju imate sa ljubavlju koju ste osvestili u sebi. Znaćete možda samo vi, ali to je jedino što vam je potrebno. Nije vam potrebno da drugi znaju da vi koristite takvu moć, jer vi se tek učite da odgovorno nosite svoju svetlost i da dopuštate svom egu da sazreva sa njom. To je poruka koja je došla onako pored svega ovog. Pala mi je karta. I treća karta, ono koju smo videli svi, videli smo ovo divno lepo srce, i to je karta koja poziva slušajte svoje srce. Što mogu vam reći, da za ovu kartu sam osetila da će biti najveći izazov. Palo mi je na pamet da sunce u ovoj nedelji, odnosno već neko vreme, je prešlo 20. stepen blizanaca. Ta treća dekada, kada sunce završava boravak u jednom znaku, je ono kada od 20. do 29. stepena, tu su emocije. Znači, sve gde je 20 na više je energija meseca. Najaktivnija je energija meseca, najnaglašenije naše emocije. I na prvom mestu su mi ta dekada mi je pala na pamet, i sa emocijama, sa time šta osjećamo, jeste zato što ovu nedelju počinjemo tako što je mesec koji će biti dominantan u ovoj dekadi i u ovoj nedelji, biti u lavu, a to je naše srce. I u tim nekim energijama koje jesu u ovoj nedelji, sa svim tim napetim stvarima, kao da naše srce će napuknuti u izvesnom smislu, kao da će biti nečeg što će biti slom našeg srca, ali naneta će biti neka bol. Samo zato što još uvek imamo te stare modele kako ljubav treba da izgleda u praksi. Zato ovaj poziv slušati srce, ako na početku nedelje negde doživite izvestan susret sa time da nešto boli po pitanju srca, bit će teško da ga jasno čujete, jer imamo tendenciju da bežimo od nečega što boli. Tako da mi je veoma zanimljivo da srce koje će pokazivati, ono je napuklo samo da bi pustilo malo više svetlosti iz sebe. I da se sunce, kao da se nalazi pored našeg srca i poziva nas: nemoj da bežiš, pogledaj. To je moja svetlost koja se sve više pojavlja iz tvog srca, ali moralo je da prsnu te stare armirane strukture da bi počelo da sija. Nemoj da misliš da ta bol može da te umanji. Samo se upoznaješ sa svojim emocijama. Tako da ove nedelje, jer ovo je karta za sve nas, a posebno za vas koji ste prepoznali da iza karte broj 3 je vaše vodstvo. Što više budete svakodnevno vežbali da budete svesni emocije koju osjećate u tom trenutku, iz trenutka u trenutak, bez obzira, i nemojte da je definišete odakle je, kako je došlo do nje, koji je razlog što imate takvu emociju, samo osjećajte, jer u nekom trenutku ćete neku emociju shvatiti drugačije. Pojavit će se u stvari ideja o tome na kako ste se sa određenim emocijama
bavili, kako ste ih tumačili, zašto ste ih tako tumačili. I to će pokrenuti uopšte taj vaš svetlosni sistem na drugačiji način. A to vam govorim zato što sad ću povezati sve tri karte, ali jedna karta mi je ispala. Zato što ove nedelje jeste poziv da samo delite sebe. Delići sebe. I zanimljivo da je zebra koja je crno-bela, transparentno je, crna-bela, crna-bela. Delite sebe sa svim svojim i tamnim i svetlim stranama, podjednako jer ne znate da ono što vi negde kritikujete u sebi, za nekoga je najveći blagoslov. Mi svi sebe procenjujemo na osnovu onog što su nam drugi govorili i oblikovali nas i rekli nam ta tvoja osobina je dobra, ova je loša. To ne smeš da radiš, ovo moraš da radiš. I tako smo oblikovali sebe misleći da smo mi ovakvi i onakvi i da je nešto uspešno ili neuspešno. Znači, samo da delite sebe za ono što shvatite da bi bilo bi dobro da to podelim sa ljudima. Ili ako traži već neko nešto, vi ono što imate u sebi ponudite i podelite. Jer će vam to pokazati da je vaša svetlost, da vi imate moć za koju niste znali, koja je u vaša unutrašnja svetlost. Kada samo puštate da sijate. I kako budete sve više sijali, shvatili da ono što delite je u stvari svetlost, koja će značiti, koja će praviti te pomake u svetu oko vas. Doći će do nekog pucanja delova srca jer ćete se opustiti malo. Tamo gde još nemate dovoljno svesti, to je ono što ne znamo da ne znamo, da na neki način štitimo svoje srce od nečega što nas je nekada davno povredilo, ali tim širenjem sebe, znajući da doprinosimo drugima i osjećaju da je lepo menjati svet tom nekom svetlošću i doprinoseći drugima da se njihovi životi menjaju, doći će do tog nekog pucanja, ali samo da biste vidjeli koji je to oblik, jer iz srca ono što izlazi jeste autentičan izraz naše svetlosti. Ova svetlost može da bude i znanje koje smo, mislim ono što delimo, može da bude i znanje koje smo čuli, vidjeli, nečija tuđa iskustva da prepričamo da bismo nekome pomogli, da bismo mu dali neku informaciju. Ovo što naprsne srce jeste autentično. Ono nešto što nas vodi putanjem svrhe i ono što daje sasvim drugačiji smisao života. Tako da ovo je izuzetna, zaista izuzetna nedelja i koliko god da bude neprijatno, da bude nezgodno, znajte da sva ta neprijatnost želi samo sve više da vam otvori vaše srce. Odabrala sam i špil karata aktivacije, da vidimo šta je to ono što doslovno ovaj kvadrant Saturna i Urana sada u ovom trenutku želi da aktivira u vama. Jer što je veća napetost, što je veći osjećaj bola, to je veći energetski proboj i više stepen na kojem možemo da se podignemo na viši nivo. I upoznavanje te neke svetlosti koju imamo, to je da se aktivira u nama. Ja se izvinjavam, morat ću da se pružim da uzmem i naočare, ostavila sam ih na drugom kraju stola. I ono što se aktivira ovim kvadrantom Saturna i Urana za sve nas u ovoj nedelji jeste solarni pleksus, sunce koje sija iz nas. Da zaista naučimo da svijemo s ovom svetlošću koju imamo i da možemo da kažemo to sam ja. Ja sam ova svetlost. Pročitat ću vam šta nosi ova frekvencija. Frekvencija solarnog pleksusa, žutog cveta života, podržava vaš osjećaj sebe, vaše lične moći. Vidite kako se poklapaju energije, vaše lične moći i vaše snage, snage volje. Takođe,
znati ko ste i koji je vaš doprinos, koji je vaš doprinos kao cjeline vašeg bića i ono čime vi doprinosite cjelini, kao cjelini sveta u kome se nalazite. Tako da možete ovu kartu da zaustavite i da gledate malo duže, jer je to energija koja vas aktivira. A pratite ono što jeste vaše vodstvo za ovu nedjelju, jer će ono što ste rezonovali kroz riječi koje sam izgovarala ili kroz slike, to će biti ti neki mali trenuci u kojima će dolaziti do tih još dodatnih malih aktivacija kojima sve više asimilirate tu svetlost koju već imate u sebi i da je koristite u iskustvu. Tako da želim vam svako dobro u ovoj nedjelji i naravno, kao i uvijek, želim vam mir i radost.